Može. Reci. Dijelit je kad uzmeš na kratko si to zadržiš i vratiš. Dijelite je kad se s nekim jako drago igra i kad se i kad jako ga voliš. Posuditi znači kada uzmeš i posudiš i kad daš te i kada su igrani su kad ne. Jedan dan to zadržiš, to znaš kad jedan dan zadržiš, onda vratiš u igraonicu. Igramo, vozimo, gradimo, stvaramo glazbu, sitamo i igramo se s lutkama.